svaki dan sve više i više, jer stvarno toliko on priliku želim da mu se zahvalim, toliko pazi i vodi računa o meni da ne znam iskreno šta bih radila ovdje da nije njega. U sad u ovom stanju kad sam toliko bolesna. To zove agresivnost, ne mislim da je on agresivan, ovdje ima mnogo agresivnih ljudi od njega. Agresija nije kada čovjek ne može da iskontroliše svoju bes i ima katekfit ili uzni udari sebi ruku, to nije agresija. To nije agresija. Ne. I to za mene nije. To za mene nije agresija. I to je moje mišljenje i mene ne zanima šta vi mislite. Možeš ti samog sebe, to je agresija. Tvoj bes, upravo si da mi dolaziš i neću. Pa dobro, ja ću biti, draži će biti moja agresija kad povredim sebe nego vaš kad povredite drugog. Ja sam si... Više nikog nismo povedili. Ja sam u životu... Agresija kad ne možeš svoj bez... Luna je odlično rekla. Agresija jeste kad ne možeš svoj bez iskontrolisati. Ja sam, ja mogu da odgovori na pitanje? Samo je pitanje da li neko povredi sebe ili drugo. Dobro, može završiti, hvala. Ja u životu sam mnogo agresija videla i mrzim agresiju. Ovo što se ovo radi za mene nije, što je uradio, nije agresija. To je jednostavno ovdje nešto što dosta ljudi ovdje to razumije, što se to, ja sam prvo osjetila nešto što u životu nisam osjetila napolju, taj neki bes i tu neku, nešto što ne mogu da iskontrolišem, imam potrebu da udarim u nešto, da srušim nešto, da vrištim, da to sam, a to mi dosta puta nije desilo. Nikad mi se to nije desilo u privatnom životu, jer ja nisam neko koja je baš onako smirena devojka. Tako da smatram da to glupost i svako ko kaže da je on agresivan lupeta i to je to. Bila bi s njim, naravno, svaki put... Zove osoba koja ne može se odvijezda kada I nekajem se ni zbog čega iskrela bi svaki put isto, tako da... Ne,